I pozdrav ljudi, evo nas na Marko kanalu, mi danas igramo Subvive Surfer. I ovo je prva epizoda, evo da krenemo odmah. Evo sad će malo na početku da nam pokazuje, jer ja sam tek sad počeo igricu da igram. Da igram zato što sam je tek sad skinuo. Sad skinuo igricu, da udario. Sad sam tek skinuo igricu i počeo sam da igram odmah. Ne, počeo sam da je snimam odmah. E, sad ćemo da... Evo su prvi novčići. Za malo da udarim. Vidite, sad smo dobili kao nešto, neki backpack, pa onda sad letimo kao... Evo, sad vatamo parice. Parice ne vatam, ne znam da ih vatam. Dobro, evo idemo dalje. Juri me kao neki policajac, pošto sam farbo voz. Idemo. Dobro, htio sam da snimim Minecraft, ali baš sam htio da snimam. Uvatio me policajac. Baš sam htio da snimam Minecraft, pa sam počeo, pa je lagovalo, pa je mnogo kočilo i sad sam se više odlučio za Subvive Surfer, zato što je on mnogo bolji, udario sam ponovo, zato što malo laga. Idemo sad da probamo što duže, opa, jump u gore. Znam, ovo postoji na telefonu! Osvajam ove parice da bi kupio čoveka sa masku zeca. Ne, poginu. Idemo ponovo. Evo juri nas policajac odmah. To se igra tako što vučete, stisnete klik i povučete jednostavno miša u jednu stranicu. Aha, ne mogu da igram što laga malo. Više sad. Aj, nemam baš dobru podlogu za miša. Kruši dole, daj, više ne. Bolje ćemo igrati kad nabavimo podlogu za miš. Ja sam inače pre bio profesionalac u ovoj igrici, kad sam igrao, pre nešto nisam snimao, imao sam ja pre svako razne igrice. Sad ću vam pokazati backpack, osim ako vam nisam pokazao. Jesam. Evo, sad sam dobio backpack i sad me policajac ne može juri. To mi je nezgodno, ne znam da skupljam parice kad sam ovako u letu i na krivini ovako baš sad. To je na telefon, ja imam isto na touchscreen telefon i sad hop, jump you, veliki jump you. Imam veliki jump you, jump you, jump you. Udario me voz. Ste videli, zalepio sam se. Da vidimo šta imamo ovde. Dobro, imamo 242, a treba nam 7000 za tog čovečuljka. Mi ćemo u 5-6 epizoda da stignemo veći do toga. Na dan ću snimiti po 2 epizode Subvive Surfera i voljda vam je dobro. Vi ćete da mi kad ja budem... Sad ću da vatam dinare ovako, gde god da idem. Hop, brz. Dole. Levo. Desno. To desno. Udario sam, da!
Idemo dalje. Nisam vidio koliko sam parica osvojio. A znam da sam dosta osvojio. Čio, policajac mi voti njegov čer. Pitbull, valjda, ne znam šta je. Pitbull, da. Najverovatnije. Idemo vamo, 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 vamo. Idemo dole. Idemo gore, gore. Op, op. Udario sam u zid. Idemo dalje. Epizoda će trajati po 7 minuta. Dobro za Subwave Surfer. To je veoma solidno. O! Ne znam, nekad će kraće, nekad će duže. Duže su 10 minuta. Okruglo 10 minuta. Daj. Znači, dobro igramo ovu igricu. Skinite i vi probajte igricu. Link vam neću davati. Jer možda će se desiti... Ne znam šta će se desiti, ali nešto opasno. Evo ga, policajac je. Izbakli smo policajcu. Idemo na ovu stranu. Wow, dobro! Idemo gore. E da, ovu muziku što čete. Ona ista muzika, ta ista muzika, će biti uvek. O, brže, brže se kreće, sve se brže kreće. Vidite kako brže idemo. A i više ne laga mnogo. A, ne, udari se. Koliko smo par osvojili? 400, opa, dobro je. Idemo dalje. Mislim da je ovo zadnje trčanje. Da, zadnje trčanje, jer snimam već 7 minuta i 12. A ne! Nisam uspio. Ne, vajte. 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 2, 1, krećemo! Već! E, tako ljudi, mi završavamo i ovu epizodu Subwave Surfer. Do sljedeće epizode, vidimo se. Pozdravljam vas, Marko, sa Marko kanala. Lajkujte i šerujte. Ćao!